Ratomir Arsenijević iz Stojnika već 30 godina na Aranđelovačkoj zelenoj pijaci prodaje lubenice. Tatno, ovo je 30. Dobro, ja sam zadovoljan. Jesam malo skuplji, ali zato imam robu ekstra kvaliteta. Niko me nije vratio lubenicu, ni jednu. Do sad sam prodao 4 vagona Bosane. Pa lubenice ove godine su izvaredne. Unazad 10 godina nisu imali lubenicu kao ovu godinu. I kvalitet i roba dobra. Čista lubenica kao suza. Inače, godinama iz Srema doteravate? Istoga ja vučem, ovo je 30 godina od njega i sinoć sam bio tamo, natovarili mi večero tamo i krenuo ime Boga i stigo sam noćas tu. I već pola kamiona nema? Pola kamiona, eto kao što vidite, možda malo još fali od pola, ali domraka pola kamiona. Ovdje smo već čuli da su zadovoljni svi koji kupuju lubenice. Čuli se od mušterije da su prezadovoljni. I niko ne pravi pitanje za cenu, samo će dobru robu. Kad je dobra roba, ne boj se da ne prodaš. Da li će vremenom cena malo da padne? Pa, dobra roba. I u Sremu je skuplja. I zato ja držim malo bolju cenu, ali zato nema niko da vrati lubenicu. Da li i vi sami znate da izaberete lubenicu? Znam kako. Pa ne mogu da vam kažem kako. To je moja tajna. To je moja tajna. Ako god dođe, ja izaberem lubenicu. Naprimjer, kaže, daj mi onu. Nije ta lubenica za tebe. To je moja mušterija, neću dam. Ja ću da je bacim u kontanjer, neću tu lubenicu lošu. Naprimjer, baš jedan je došao jutro i kaže, daj mi tu malo manja. Nije za tebe. Znači, neću da dam lošu lubenicu. Ja znam koja valja, koja ne valja. A i oni znaju, neće, možda promakne jedna, dve loše lubenice u 4 tone bostana. Nekada se pravio trougao, pa su mušterije probale. Vidim da kod vas to nije. Ja isto i sada otvaram na trougao lubenicu. Ko hoće i ko dođe prvu lubenicu kupi. Otvaramo sezonu, ja otvaram prvu lubenicu da steknem poverenje kod mušterije. To da znate. Da li je lubenica najbolje osveženje u ovim vrelim danima? Najbolja. I za bubrege, i za vrućinu, i za dete, i za bebu, i za trudnicu. Moja lubenica za svakoga dobra. Vidimo ovdje izdvojene 4 lubenice. To su kupili sutra za veselje lubenice. Znači već se služi... Već i moje lubenice, pre 3 dana sam poslao za Sloveniju lubenice. Tu su bili u gostima, došli su, naručili, jutri došli, udarili, uzeli 3 komada. Za Nemačku, za Švajcarsku su jutri otišle moje lubenice. Svud redom idu moje lubenice. Za Austriju, a Austrija je na pragu. Kako najbolje rashladiti lubenicu? Ove su baš velike. Pa, slušaj, lubenica je najbolja u vodi da se oladi. Ali sad, to retko ko ima bunar, nego metem 10 minuta u zamrzivač ili 15 i moraš odmah da izvadiš. Jer ona ne valja da zaledi. Ako zaledi, ne možda je jedeš. A kad se odledi, možda je baciš. Kupili ste i danas lubenicu? Svaki drugi dan kupujem iz Stojnika lubenicu, ova prijatelja moja. I kakve su? Lubenica jeste najskuplja, ali najbolja. Nema bolji varans. Znači, već skoro svakodnevno konzumirate? Čim jednu pojedemo, odmah drugu kupujemo. Šta kažu ukućani i prijatelji? Ukućani, čerka, imam dve zadovoljne, jedu, metemo u hladnjak, malo ohladimo i posle ručka, normalno, jest. Da li znate da je lubenica ima i lekovite svojstva? Kako da nema, ne bi ni jeli da ne znamo. Da li to najbolje da se rashladi, kad je rashlađena lubenica, da se vi rashladite? Karno, ja bolje volim nego i pivo i vino i sve moguće.